Zoran je bio neko ko je širio svoju ideologiju, mi smo ga nažalost izgubili kada smo počeli da prihvatamo tu ideologiju i da širimo. Od tada smo nažalost počeli da stojimo u mestu. Dan njegove smrti bio je trenutak kada smo mi tražili opravdanja za sve što nam se dešava. I od tada pa do danas stagniramo, nigde se ne pomeramo, stojimo i prihvatamo samo ono što nam drugi pruže.